tri, četiri, sad. Jel radi? Druga, tako da je. Jel radi? Da li znate šta je večeras? Da li znate šta je večeras? Znate li šta je večeras? Pa noć odluke. Jer nakon 9 mjeseci... Ne, moram da ponovim. Se ozbiljni, stvarno. Da 16 sjajnih pevača i vokala pevaće za vas u zvezdama. Like. Možemo mi da igramo samo. Dođi ti ovdje, dođi. Edine, do etpa znao je do dugo. Jer ovako, spak... To će biti jedan audiovizualni spektakl. Znate li šta je večeras? Audiovizualni spektakl. I zato ne propustite večerašnji spektakl. Tinge, tinge, tinge. Napete i uzbudljive borbe. Ćao. Mač. Mačo. I vama je opušteno. I njima je, evo kao što vidite, njima je isto opušteno. Hajde da pogledamo kakva je atmosfera. Idemo. Idemo sada da vidimo šta oni rade. Ni poljubac nije više kao nekad džave. Ni poljubac nije više kao nekad džave. Kažmala usta treba udarac u svetom eba. Kažmala matere ti ja ću pasta udarac. Udri, udri, udri mujo, udri mujo u šagije. Udri, udri, udri mujo. Izvinite što vas prekidam. Četko držiš kafan. Držiš kafan. To je to probaj završeno. A pre nego što saznamo. A što, izvinite, sad sam ja mislila sam da ide Dejana. Ja sam mislila da ide Tanja. Preterala sam. Videli ste da je tenzija velika. A što dalje? Sve ste videli i sve ste čuli. Jer ovakav spektakl se ne propušta. Jeeeeee! A ja sam kao namignula u kameru za kraj, kao...